Da počistimo, ja sam počistila dole, znači ja sam odradila svoj deo posla, mogu još da pripomognem, jer od higijene sve počiče, znači i zdravlje, i apsolutno sve, treba nekom zarazu da dobimo daleko bilo. Ima predava na sastanku. Rekla i na sastanku i ovako, htjela sam da sastanku, ali nisam dobila reč o tome da pričam, mnogo je kratko trajalo. To bi bilo dobro, neka se uglasi produkcija, neka kaže da ćemo biti kažnjeni ako se ne sredi. Kako ste prihvatili ove ovde, ove moje poznate? Odlično, odlično, da.